uskoro se održava i Festival magije 2015. godine, a više o tome zna moj naredni gost koji je već sa mnom u studiju. U pitanju je gospodin Goran Filipović. Gorane, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje te našli. Hvala na pozivu. Svakako. Danas ćemo zajedno da najavimo Festival magije. Voljela bih da našim gledalcima objasniš ne samo kada počinje, koliko će da traje, nego i čime ćete sve to da ih opčinite i očarate. Šta će sve biti dobro na repertoaru? To svi ljudi pitaju baš konkretno za to. Pa to je pre svega treći po redu. Festival magije održava se u Palasu Šumadije na Banovom Brdu, Turgenjevljeva 5. Ceo vikend posvećen iluzionistima, magiji, ali ne samo tome. Specifično je po tome, baš zato ja sedim ovde i po plesu. Biću ja tu kao gost, otvaram gala veče u subotu. Znači, to kreće bukvalno subotu ceo dan, ali glavna predstava se održava u 19 sati u subotu, zatim u nedelju ima druga predstava u 19 sati. Tu će biti i plesači, i akrobate, i najbolji mađioničari, ne samo odavde, nego iz Velike Britanije, dolaze iz Bugarske, iz Hrvatske. Znači, zaista je jedan fantastičan festival gde neće samo bude magije, iluzioniste u vidu mađioničare, nego će biti tu i plesne magije. Biće svega pomalo. Bilo teško, shvatila sam da ti nisi učestvovao direktno u organizaciji, ali svakako si bitan segment festivala, daćeš svoj doprinos i svojom tačkom i svojim učešćem. Je li teško organizovati sve te ljude? To su sve različite, da kažem, različiti afiniteti. Svako smatra da je njegova tačka možda važnija. Možda neko želi bolje mesto, bolju poziciju u programu. Koliko je teško pomiriti sve to, a sve u cilju da se da što sadržajniji aspekt gledalca? Pa iskreno, što se mene lično tiče, meni barem to ne smeta. Da li nastupao prvi, da li nastupao poslednji, meni je jako bitno i jako mi je drago da sam deo svega toga, jer će to biti jako posebno veče pa i za mene, pa i za ljude koji budu tu došli. Sad, ovom prilikom je stvarno ukazano veliko poverenje da ja otvorim i stvarno velika čast da otvorim ceo taj festival. Znači, bukvalno gala veče otvara moja tačka. Sad, meni je stvarno iskreno, kažem, nebitno, jedino mi je bitno, sam poziv od tih ljudi i da sam tu prisutan. Upravo gledamo pokrivalicu. Šta znači ovo? Probudi se, ne živi u iluziji, doživi iluziju. Je li moguće doživjeti iluziju ili je to samo pitanje naše percepcije? Pa moguće doživjeti. Zato i pozivamo ljude da dođu. Nećemo ništa da kažem, nego jednostavno ne dođu nek vide. Stvarno ovog priliku moram da kažem, Pixi i Zeka, mađioničari, oni su organizatori celog ovog projekta i njima svaka čast, pre svema ljude koji su okupili, a i ceo spektakl. Znači, neće biti samo jedna tačka, sad pauza, pa nećemo, nego bukvalno, što se kaže... Znači, program je kontinuirani. Cela iluzija. Jasno, da, cela iluzija. Sad, za one koji eventualno ne mogu da odvoje celu subotu, celu nedelju, da znaju da je nekako centralni deo dana. Centralni deo 19 sati, da, to je gala večer, znači subota i nedelja u 19 sati. Kada mogu da dođu da pogledaju. Da li se već zna... Ima, karte su već uveli u prodaji. I gde bi mogle da se kupe? Pa upravo tamo u samom, znači mogu i dodu i na Facebook stranu ili mogu dodu na stranu Pixi i Zeke, znači ima Beogradski festival magije da se raspituju za sve, ali cena karte za jednu predstavu je 450, a za obe je 600 dinara. Pa dobro, to je pristupačna cena, kako bi svi koji vole iluziju i magiju i ples i sve ono što ide vezano za to, mogli to sebi da priušte. Upravo tako. Sad, kada se ne baviš festivalom magije i kada to nije preokupacija, čime se još baviš? Pa ne, ja sam, ko me zna da se bavim imitacijama Michael Jacksona, tako da to je za mene jedna vrsta magije i dalje spektakla koju dalje kroz godinama istražujem i bavim se tim i trudim se da to što više uspe. Tako da zovu me ljudi na u razne delove naše zemlje, tako da uglavnom znači, to je moje primarno čime se bavim. Sad, s obzirom da je uz dužno poštovanje Michael Jacksona, koji je definitivno obeležio pop kulturu i bio je zaista kralj popa u svoje vreme, šta je tebe toliko opredelilo za njega, pošto na ovom svetu postoje i bolji igrači i bolji pevači? U stvari sad, bolji pevači po meni ne. Po tebi ne, okej. A i plesači ne. Sad, za mene on bio jedan. Pa ne jednostavno ljubav prema svemu tome, muzika sama, ples. To nije klasično, nego nešto specifično, nešto jako posebno i svakim danom sve više učite i vežbate. To je u stvari stil Michael Jackson. To nije ples i pevanje, to je stil. Kao što kaže jedna rečenica moja, muzika je Michael Jackson. A ti si imao koliko godina? Pretpostavljam da su to već neki pitali pre mene, ali ovo možda moji gledalci nisu čuli. S koliko godina si ti otkrio tu svoju posebnu ljubav prema Michael Jacksonu? Pa nije da sam otkrio, nego jednostavno moja mama, koju ovom prilikom puno pozdravljam i ljubim, ona je pre svega moj najveći fan,
a i najveći prijatelj u svemu tome i ona me podržavala maksimalno kad sam krenuo time ozbiljno da se bavim. Krenuo sam bukvalno negde od neke 5. 6. godine slušajući muziku. Kao kad neko od vas stariji, kad ste mali, slušao neku vrstu muzike i nekako se to upilo. Uglavnom ta neka vrsta muzike, 70. 80. Beatlesi, George Michael, Michael Jackson, Madonna i tako tu vrstu moja majka sluša, tu vrstu muzike. Nekako upio i bukvalno sam od sebe iz neke zabave krenuo da se bavim nekim, da kažemo neka vrsta pleseta to bila. Međutim, kad me neko video, predložio mi da se bavim malo ozbiljnije. Mama, naravno, tu podržavali, svi moji prijatelji, porodice su me podržali. Ali mama nekad kritikuje? Jel kaže Gorane, ovo nije baš najbolje, moraš više da se potražiš? To mi je najbolji savjet od nje. Da, zato što veruješ da je dobronamerna kritika, samo sa željom da budeš još bolji. Naravno, ima i ljudi kojima se to ne sviđa, kojima se ne dopadne. Naravno, ne možete svakome da se dopadnete, što je sasvim okej, ali mi je jako drago kad skrenem pažnju, negde kad kažu igram u nekom momentu i kažu, aha, podsjeća na momente na Michael Jacksona, meni je to najbitnije svega. Ja ovo sve što radim iz ljubavi prema plesu i prema toj vrsti muzike. Sad gradacija u odnosu na podsjećaj već liči je već više od toga. Meni imponuje to, upravo to kad mi kažeš, meni jako imponuje. A da li je bilo trenutaka kada si eventualno razmišljao o tome da odustaneš od tog svog, nazvaću ga uslovno rečeno hobija, zato što sam malo presaznala da ti imaš i drugi posao kojim se baviš. Kao i svi normalni ljudi. Zato što prosto živimo u društvu gde se ovakva vrsta kreativnosti ne nagrađuje dovoljno, pa moraš da se baviš još nečim. Upravo tako. U tom smislu te pitam, je li bilo nekada ideja da odustaneš i da prosto... Pa nije bilo ideja da odustanem. To vreme koje, jer ti sigurno provedeš puno vremena u vežbanju i puno vremena u svakom smislu, u toj svojoj ljubavi i hobiju. Je li bilo nekad ideja da se to komercijalizuje kroz neki drugi posao? Pa iskreno ne, nisam gledao nikada da se to komercijalizuje, nego jednostavno, kako bih to najbolje opisao, počeo sam time da se bavim iskreno i čisto, nisam tražio nikakvu zaradu, niti da postanem sad neka mega zvezda, nego jednostavno to volim i time se bavim. Da li bio na televiziji, u autobusu, na ulici, na nekom koncertu ili negde drugde, ja jednostavno volim pre svega da plešem, da se bavim plesom. To je meni onako primarno. E sad, da li će ljudi da me skapiraju ili neće, ne znam, ali za sad mislim da me kapiraju. I da je mnogo više oni koji vole to što radiš nego oni koji to osporavaju. Pa, iskreno sam. Kako reaguješ na kritike koje nisu dobronamerne kao mamine, nego je prosto izražavanje stava da se to nekome ne dopada, jel te to obeshrabri? Pa bilo je tu svega u početku. Bilo je tu ne samo i kritika, bilo je tu i uvreda i ne znam, nemaš pojma, ti nisi za to, zašto se time baviš, tako da. U početku me to pogađalo, više ne. Jednostavno, znate kako kažu, za dobrim konjem se prašina diže, tako da gledam da ta kritika kad bude ili neka uvreda ili nešto što se ljudima ne dopada, kad mi to direktno kažu, gledam da zaboravim, uđe na jedno uvo, izađe na drugo, nastavim da se bavim time. Jer meni je najveća nagrada za ovo, recimo, kad me pozovu na neki humanitarni koncert, da pomognem nekome, da učinim nekome, a to je do sad bilo dosta puta. Za neku devojčicu bolesnu, za bolesno dete, gledam da dođem, da napravimo nešto, da to bude jako lepo, recimo kao i Festival magije, jako lepo stvar da ljudi dođu da vide jednu kompletnu predstavu, nešto lepo, nešto drugačije, da ne bude to klasičan koncert, neki pevač, neka grupa ili nešto, nego ajde da napravimo nešto zanimljivo. A jesi bio nekada u situaciji da te neko angažuje da recimo odeš u neki dom za nezbrinutu decu ili da je recimo nekome želja da te upozna, da mu doneseš malo te magije Michaela Jacksona, s obzirom da više niko ko želi neće imati priliku da ga upozna. Ovo je najbolje od onoga što se može. E pa, shvatit ću ovo kao veliki kompliment, hvala ti. Svakako da jeste. Bilo je puno puta i to jednostavno ne može se opiše rečima, niti nekim novcem, niti ne znam čime. Jednostavno kad vi dođete i kad vas neko gleda onako najsrećnije moguće u tom momentu u kom se nalazi, da je to nešto fenomenalno. Prosto osjećaj neverovatan i baš zbog toga živim i to mi daje motiv da nastavim dalje. I ja to tome apsolutno podržavam. Mislim da je živeti svoj sam privilegija retkih ljudi. Upravo tako. Tako da te u tom smislu svi zajedno podržavamo. Ili što kažu, najlepše je da radiš nešto što voliš. Jeste. Kažu Kinezi da onda ni ne radiš kad radiš ono što voliš. Upravo tako. Za kraj, evo još jednom da ponovimo, Festival magije je kada, gde, koliko sati. To je osnovni razlog zašto smo se danas videli, pa da poentiramo još jednom. Što se Festivala magije tiče, znači ko želi da me vidi, 13. juni, to je sad u subotu, u 19 sati, gala, znači veče, Turgenjeva 5 na Banovom brdu, a pored toga 21. ustanove kulture Vuk ima veliki orijentalni plesni koncert i tu gostujem i 22. u Loznici u Domu kulture Vuk sa plesnom grupom UV Dance nastupam isto. Tako da ko želi, može na Facebook strani da se javi bilo gde, može i vama da se javi ko hoće da me upozna, da se slika sa mnom, da uči Michael Jackson ples,
Dobrodošli I ste. moramo da organizujemo jedan mini specijal da nam ovdje i odigraš nešto i da eventualno naučiš naše gledalce nečemu, a ne samo da pričamo. I za sve vaše gledalce veliki poljubac od srpskog Michael Jacksona. Hvala ti puno što si danas bio Hvala i moj vama na gost. pozivu. U nastavku mali predah. Bližimo se trenutku kad ćemo gledati vesti. Zato vam je naša režija spremila jednu malu pauzu, a onda nastavljamo dalje.